Kako na današnjoj konferenciji za novinare istakao direktor javnog preduzeća vodovod i kanalizacije Zoran Nikolić, zbunjen je činjenicom da su bez pravih argumenata iz političke grupacije Pirot protiv nasilja napali jedno od, kako je on rekao, najboljih preduzeća u oblasti vodosnabdevanja u Srbiji. To je potkrepio i podacima. Zadnjih 20 verovatno i više godina ovo javno preduzeće posluje finansijski pozitivno, ispunjava sve svoje obaveze u zakonskom roku prema državi, prema radnicima, prema dobavljačima i naravno ima dobru likvidnost. To je jedan od kriterijuma. Svake godine ovo javno preduzeće izdvaja iz sopstvenih sredstava preko 50 miliona dinara za investicije. Ono što je naravno naša osnovna funkcija, to je uredno vodosnabdevanje grada Pirota i 23 sela koje su u našem sistemu. Bez obzira na vremenske prilike, da li je suša, da li je leto ili imamo kišni period, kada smo omogućili apsolutno da svi imaju uredno vodosnabdevanje. Podatak kojim se svakako dičimo, to je da grad Pirot ima pokrivenost vodovodnom mrežom 100% ili 100%. 99% je grad pokriven kanalizacionom mrežom. Nikolić je dodao da je samo 2015. godine na ovamo kroz investicije uloženo više od 7 miliona evra. Zamenjen je 61 km vodovodne mreže, 42,5 km u gradu i 19,5 km u selima. Položeno novih 37 km kanalizacione mreže, rekonstruisana crpna stanica Berilovac, uveden SCADA sistem i još mnogo, mnogo toga. Zato je Nikolić bio prinuđen da odgovori, kako je rekao, na neistine i na nekoliko od postavljenih pitanja. Jedno od njih je bilo zašto nije završena kanalizacija u selu Izvor. Radi se o nekih 300 metara kanalizacije u selu Izvor koji nije završen. Odgovor je naravno biće završeno i to tamo još uvek radimo. Ali ono što bih hteo da kažem, ako neko ne vidi da je urađeno 37 km kanalizacije, a vidi da nije urađeno 300 metara u selu Izvor, pa onda možda ima problem sa dioptrijom. Zašto nije završen cevovod od Krupca do Pirota? U navedenoj relaciji postoji 752 parcele koje lokalna samouprava mora da reši eksproprijacijom ili da odredi službenost prolaza. Kao što vidite, potrebno je vreme da se sve to uradi. Kakve ekstra naknade izvršiteljima plaća preduzeće vodovod i kanalizacija? Ovde se radi ili o totalnom neznanju ili o jako, jako zlonamerno iznetim činjenicama. Znači, nismo mi izmislili ovaj naziv naknada. Komora izvršitelja, država Srbija je propisala način kako se to radi, kako će se zvati ta naknada koja se plaća, a upravo tako su i nesrećno krstili naknada. Javno preduzeće vodovod i kanalizacije nije dalo ni dinara mimo onoga što po propisima pripada izvršitelju. Zašto nije završeno postrojenje za prečišćavanje voda? Grad Pirot je preduzeo sve što treba, otkupio sve parcele, uskoro će biti tamo rađena i pristupna saobraćajnica, a ono što je trenutno mali problem ili neka naša mala borba, to je odnos ili koji će biti odnos kredit i donacija. U ovom trenutku mi imamo 50% donacije, to je nekako oko 7,5 miliona evra i predviđeno su takozvani meki krediti od 50%. Sa grejs periodom mirovanja od 3 godine, 10 godine otplate i svega 3,4% godišnje kamate. Mi se borimo da poboljšamo taj odnos, naravno, u korist donacije. Nikolić je govorio i o zdvajanjem u oblasti sporta, kulture za humanitarne akcije, istakao da su ponosni na izveštoje revizora i na transparentnost u radu, jer su svi njihovi podaci javno izloženi na sajtu tog javnog preduzeća. Za kraj odgovorio na pitanje zašto nije u penziji. Kako istakao, na konkursu je izabran u septembru 2021. godine sa četvorogodišnjim mandatom.